ko će jest pitu? Ja. I ko još? Mama i Ramza. I babi. I ja. A čega je pita? Moja. Tvoja. A će li Nancy pravit pitu? Neće. Zašto? Ima ona svoju pitu. Ima ona svoju pitu. Na. E li voliš pravit pitu? Va. Ja. A gdje ti je kecelja? Ju. Nemoj to rad. Hoće biti ukusna pita? Ukusna. Ukusna. A šta si ti malo prije Ramzi rekla? Gdje bi se da lajk zavio? Jao, kecelje! Ko ti je kupio kecelje? Nije, lažiš, tetka Mima. Tetka Mima. A ćeš poslati pustu tetki Mimi? Da pošalji pustu tetki Mimi sad. Mm. Kome je ta pusta? Moja. E, hajde sad pravi pitu. Gdje je ulje? Šta tražiš? Ulje. A šta će ti ulje? Ne, ne! Ne to rad. Evo pitim. Sad kaj, sad će mi na ovom. Aha, eto ulja. Evo ulja, meni. I šta sad? Aću ja. Ja ću. Ovako, uhvatiš ovdje, te pokaži. Ovako, ajde. Ko će to rad? Druga. Ode pita. Majka. Ništa.